A da li je virus pozitivnog razmišljenja zloupotreba psihologije? Koliko iza toga leže stvarna uverenja? Da li je in biti pozitivan? O svemu ovome pričamo sa Jelenom Manojlović, psihoterapeutom. Dobar dan. Dobar dan. I kroz medije i kroz knjige se forsira to pozitivno razmišljanje vrlo agresivno. Da li je to mač sa dve oštrice? Apsolutno jeste. Ja bih prvo rekla da je sam naziv pozitivna psihologija u principu rogobatan, jer implicira time da je ova druga psihologija, drugi psihoterapijski pravci da su negativni. Pozitivno razmišljanje jeste u funkciji osobe da napreduje u svom životu, da rešava probleme, ali ta instant rešenja koja ta pop psihologija nudi apsolutno su neodrživa. Tako da recimo kad se meni obrate za pomoć ljudi koji imaju problema, znači naravno da je potrebna ta pozitivna volja, pozitivno mišljenje i pozitivna snaga u smislu bodrenja samog sebe u cilju prevazilaženja svojih problema, ali i učenja nekih metoda i rada na samom sebi da bi došli do rezultata. Tako da je potrebno i vreme. A gde je tu granica? Ja pozitivno razmišljam i bit će mi super. I treba da postoji neko uverenje u našoj podsvesti. Postoji osnova neka. Ako je čovek samouveren, pozitivno razmišljanje definitivno će biti od pomoći. Znači, zarada entuzijazma i ostalog. Ali ako neko ima nisko samopoštovanje i nisko samopouzdanje, pozitivna psihologija definitivno mu neće doneti ništa dobro. A šta mislite da se dešava u poslednjih godina? Je neko iz inostranstva, verovatno iz Amerike, uglavnom takve stvari dolaze, krenuo s tom pričom. Tajna je bila popularna kao knjiga i mnoge druge knjige. I one nude instant rešenja, ali niko ne razmišlja da treba da radi na sebi. I one to ne šalju tu poruku. Pa opet ću se pozvati o to da je Srbija jako siromašna zemlja i da kod nas odlazak od psihoterapeuta, psihologa, psihijatra iziskuje određene novčane sredstva. Tako da te knjige samo pomoći, to je popularne psihologije ili američke psihologije, su lako dostupne i jeftinije od bilo koje vrste pomoći psihološke. I s tim da na Balkanu još uvijek važite uverenje da ako si lud ili baš imaš teške psihičke tegobe, onda se obraćaš za stručnu pomoć. Tako da oni negde ograničavaju čoveka da zaista na pravi adekvatan način reši svoj problem koji ima. Da li je to napad panike, da li je to depresija, da li je to problem zavisnosti, apsolutno je nebitno. A šta one nude? Evo, recimo konkretno, ja kad sam čitala tajnu knjigu, kad sam čitala tu knjigu tajna koju nisam uspela da pročitam do kraja, činjenica da mi treba da šaljemo samo pozitivnu energiju univerzumu i da će univerzum se postara da to što mi želimo dođe do nas, apsolutno je paradoksalna i potpuno neistinita. Jer ja zaista ne poznajem ni jedan primer kroz moju psihoterapijsku praksu da se to nekom uopšte desilo. Naravno da postoje ishodi pozitivni kada osoba pozitivno razmišlja u smislu bodrenja samog sebe u rešavanju problema koje ima, da normalno dolazi do pomaka i da se osoba osjeća bolje i da s tim u vezi je energičnija i bolje radi na poslu ili menja posao ili bolje porodično funkcioniše, nebitno šta, tada dolazi do pomaka. Ali opet ponavljam, nije to instant rešenje, nego je potrebno i vreme i veoma veliki trud osobe koja se obrati za pomoć. Da li mislite da se vrše velike zloupotrebe? Imamo dosta ljudi koji se predstavljaju kao, ne znam, life coachovi, imaju seminar od pola godine i misle da mogu da ljudsku dušu... Pola godine je puno. Tri meseca i da mogu da poznaju ljudsku dušu. Koliko oni zapravo tom pričom sve je dobro, sve je lepo, zapravo manipulišu tuđim slabostima da bi sakrili svoje? Pa sad, to ne bih mogla baš adekvatno da odgovori na to pitanje da li svoje slabosti maskiraju tuđim slabostima. Ali može da bude, je li tako? A može naravno da bude, ali... Šta je u osnovi zapravo? U osnovi jeste upravo ta manipulacija ljudima. Znači, vi kada prisustvujete nekom motivacionom govoru,
ne, to se organizuje jednom u 2-3 meseca po raznoraznim u okviru raznoraznih seminara i ostalog, vi se osjećate tog dana dobro, jer čujete niz pozitivnih, afirmativnih rečenica koje negde, ako ste dobro raspoloženi, mogu da vam pomognu. Međutim, ako ste vi depresivni, ako imate loše samopouzdanje, ako ste vi negde odbačeni od sredine zarad vašeg problema ili bilo čega, vas može da gurne samo u dublju depresiju i još gore raspoloženje. To znači da je u stvari leži opasnost u ovakvom načinu razmišljenja ako nema realnu osnovu. Naravno, da, da, da. Ako mi, to vam je kao ono klasična priča, opet se ponavljam na tajnu, da osoba da bi bila milioner treba da zalepi 100 eura ili 100 dolara na zid, iznad, na plafon iznad kreveta i da gleda svaku noć na tih 100 dolara i da šalje pozitivnu energiju univerzumu i da će on univerzum da mu usliši molbu, on će postati milioner ili milijarder, što je apsolutno van svake pameti. Jesi mi rađamo kao optimisti ili pesimisti ili... Život nas uči. Život nas uči. Optimizam je nešto što se gradi kroz život, kao i pesimizam. U zavisnosti od naše emotivne snage. Znači, koliko smo mi frustracijno tolerantni, to je tolerantni na stres, to smo više, ako smo više tolerantni na stres, onda smo veći optimisti. Ako smo manje tolerantni na stres, onda smo pesimisti. Tako da... pozitivna psihologija može kod optimista da učini da budu još jači optimisti, ali kod pesimista teško da može da postigne neke veće efekte. A nivo tolerancije na koji način se određuje? I šta uslovljava? Adaptacija na stres. Koliko je osoba u stanju da prevaziđe stres svakodnevni koji prolazimo svi mi, posao, gubitak posla, nemanje para, nezaposlenost i ostalo, koliko je osoba u stanju da to emotivno bez pomoći medikamenata ili psihoterapije prevaziđe. Znači, kada osoba upada u neki anksiozni poremećaj ili depresiju, naravno da je potrebna stručna pomoć, da ta osoba ima nisku frustracionu toleranciju ili upadne u problem zavisnosti, a osoba koja rešava svoje probleme usput kako mu život servira probleme, jer život jednostavno nije bajkovit i nije sjajan i nije kao u motivacijnim govorima pun pozitivnih stvari, da samo treba da budemo pozitivni, da će nam se pozitivne stvari vraćati, nego je život sticajem okolnosti pun i lepih i ružnih događaja, samo je naše kako ćemo se mi izboriti sa tim. Da vi to govorite vašim pacijentima? Da, naravno. Ja uvek kažem da pozitivno razmišljanje i pozitivna volja i negde ta samomotivacija je jako dobra u procesu, ja radim odvikavanje od kocke, da je jako dobra, ali da nije jedini uslov da bi osoba se izvukla iz problema. Iako, recimo, kockari su pozitivni po tome da oni traže baš upravo ta instant rešenje, jer su po prirodi svoje bolesti, nestrpljivi i hoće sve sad i odmah. Tako da to nestrpljenje kod njih upravo treba razbiti nekako kroz tu negde veštinu učenja strpljenja. Na koji način se uči? Dan za danom. Znači, nema nekih dalekosežnih ciljeva, nema nekih velikih planova, nego bukvalno kako da pregoramo današnji dan. Znači, bez da će danas da mi bude super i da ću danas da rešim problem, da problem se rešava u etapama i da osoba nauči da prepoznaje promene kod sebe i naravno promene u svojoj okolini i da je to u stvari uspeh psihoterapije. Da li je pozitivna psihologija, uslovno rečeno, može da pojede svoju decu? Naravno da može. Naravno da, opet se vraćam na primjer, depresivne osobe koja ne nailazi na podršku od strane svoje okoline u smislu sopstvene depresije, naravno da će da pod uticajem pozitivne psihologije da negativno reaguje, to je da se povuče još više u sebe jer neće naći sagovornika u okolini. Jer mi svi nekako bežimo od negativnih ljudi, a želimo da budemo okruženi nekim pozitivnim ljudima koji će nam ulivaju tu neku pozitivnu energiju da bi nas gurali kroz život. Sad, ako ste vi u društvu depresivca ili osobe koja ima problem sa bilo koju vrstu problema, nekako ćete pokušavati da je izbjegnete. Misliš da to ima veze i sa tim što je in biti pozitivan, sve ti je super, sve je lepo? Da li je realno biti pozitivan? Nije realno, ali je u trendu. U trendu je svašta sa zapada. I ne samo kod nas. U trendu je svašta kod nas i na zapadu.
ja mislim da čovjek treba biti realan i da treba realno da proceni svoje emotivne i intelektualne kapacitete i nakon shodno tome se odluči za ono što mu najviše prije, ono što mu najviše odgovara. Ali ako se osoba zapadne u pravu psihološku krizu ili bilo koju vrstu poremećaja ili bolesti, neophodna je stručna pomoć ili farmakološka pomoć. Mislim da pozitivna psihologija, uslovno rečeno pozitivna psihologija, negde negira postojanje tek negde psihoterapije i negira postojanje te farmakoterapije koje prate od neke psihoterapije, što može osobu koja je u problemu da otera još dublje u problem. I šta se onda dešava? Nažalost, dešavaju se ili samo kod depresije. Depresija je razvojna bolest kao i svaka druga bolest koja se završava samoubistvom. Osim depresije, ukoliko je težak oblik, ima više oblika depresije, to znamo, šta još može, da li kod anksioznih ljudi može da napravi problem? Naravno, ako ste vi anksiozni, imate napade panike, recimo. Recimo, da objasnimo gledaocima šta su panični napadi. Panični napad je kada osoba pogrešno protumači telesne simptome i veže uz neku uznemiravajuću misao. Ta misao obično biva poludeću, umreću, doživeću infarkt, izblamiraću se pred svetom. Napadi panike su jednostavno pogrešno protumačeni telesni simptomi tipa tahikardije, ubrzanog rada srca, hiperventilacije, negde obične treme otprilike. I sad kad se anksiozna osoba nađe u napadu panike i okružena ljudima, ona se povlači u sebe jer straha od toga da ljudi ne primete njen napad panike, ona pokušava da izbegava situacije. Tako da možemo da dođe do otuđenja od ljudi i od okoline. Da li su kockari anksiozni? Ne, oni su depresivni. Oni su depresivni i kod njih na početku upravo ta pozitivna energija koja se šalje njima u smislu da problem može da bude rešen uz njihovu volju i energiju i za njihovo slušanje terapeuta, kako treba se postave i uz neka ograničenja koje moraju da se pridržavaju, je rešiv problem. Da uzmemo jedan primer. Kada neko dođe kod tebe prvi put, kako to izgleda? Jel problem je brojan u Srbiji? Kod mene dolaze ljudi koji su, žargonski rečeno, već lupili 100 puta glavom u zid, koji su pod zelenašima, u dugovima, porodice razrušene i ostalo. I neminovno da su depresivni, neminovno da postoje još niz psiholoških poremećaja koji su u datom trenutku prisutne kod osobe. Na osnovu tih testova koje se radimo i odgovarajuću psihoterapiju koja bi bila odgovarajuća za njih. Da li je to behavioralna, to je da li radimo samo na ponašajnom nivou ili je kognitivna, znači ako je osoba ima intelektualne kapacitete da može da isprati kognitivnu psihoterapiju, onda radimo kognitivnu. I uvek zahtevam da puste vreme takođe da odredi svoje, da ništa ne može odmah da se reši, makoliko oni bili nestrpljivi. Svi kockari koji dođu na terapiju hoće da se vrate dugovi odmah, da odmah, koliko puta je, sam čula pitanje da li postoji čarobna tableta da ja rešim problem sa kockom ili sa bilo kojom zavisnošću, ne govorim samo o kocki, nego i narkomanije ili bilo šta, ne postoji. Znači, postoji samo psihoterapija plus farmakoterapija uz odgovarajući vremenski period koji može da donese rezultat. Instant rešenja su upravo karakteristična za pozitivnu psihologiju. Kako to izbeći kada neko, svako od nas je u životu bio u nekoj fazi, da li ozbiljnoj ili blažoj, kada se osjećao loše. I hteo je to rešenje da mi od sutra bude bolje, sve da mi bude bolje. Naravno da ne može. Kako da se to izbjegne? Govoriti sebi da jednostavno ništa se, nijedan problem se ne rešava preko noći, nijedna promjena se ne dešava preko noći. Za svaku promjenu i za svaki problem je potrebno vrijeme i energija koju taj problem iziskuje da bi se rešio. Tako da, ta instant rešenja mogu samo da dovedu do još goreg negde produbljivanja nekog problema koje je osoba imala pre
upotrebe, ajde nazovimo te pozitivne psihologije ili tih nadajućih instant rešenja koje padaju sa neba ili koje nam univerzum šalje ili ko već nam šalje ta instant rešenja. Afirmacije? Kakvo je tvoje mišljenje o afirmacijama? One jesu deo pozitivne psihologije, ali opet nekako drugačije. Ne. Afirmacije definitivno jesu od koristi. Afirmacije koriste se u psihoterapijskom radu, naravno. Umereno? Ili ne? Umereno, naravno, umereno i shodno osobi koja je u datom trenutku na psihoterapiji. Ne treba da opet izgradimo nekog pretero samouverenog čoveka koji je nerealan, nego da jednostavno sagleda svoje kapacitete na odgovarajući način, realan način. Tako da afirmacije su definitivno dobre i afirmacije se i koriste da osobu guraju dalje kroz život i da, recimo, sagledavaju ostale probleme koje nadolaze kroz život na taj način, da je rešivo. Znači, u tom smislu da, one jesu pozitivne. Da kažemo, koje afirmacije su dobre? Par, tri, četiri recimo, koje ti padnu na pamet prve. Afirmacije da ne mogu sad i odmah da rešim problem, da pokušam da sagledam problem iz različitih uglova, da se posavetujem sa nekim oko problema, jer opet dve glave su pametnije od jedne. Da na osnovu pređašnjih iskustva, ako je već rešavao neki problem psihološke prirode, da li zavisnost, da li depresiju, da li napade panike, da na osnovu tog pređašnjih iskustva kaže sebi da eto, uspeo sam to, ajde, mogu i ovo, pokušat ću na ovaj način, na ovaj način, na ovaj način, ali ću pokušati i uspeću. Znači, point kod afirmacije jeste da ne moram da rešim problem, nego ja mogu da rešim problem i ne pod pritiskom, nego pod hoću. Ja hoću da ga rešim i želim da ga rešim. Jesu žene ili muškarci više skloni pozitivnoj psihologiji? Žene, definitivno. Zbog čega? Šta je to u našem mentalnom sklopu? Emotivno smo slabije i labilnije u odnosu na muškarci. Muškarci su više, da kažem, manje analitični u odnosu na žene. Ograđujem se, imamo muškaraca koji su vrlo analitični, koji jako realno se gledavaju stvari. Ja znam nekoliko. Da, ima. Ali žene su te koje umeju da, pogotovo žene nezaposlene, dokone žene, imaju običaj da se bave tim priručnicima samopomoći i da bauljaju po knjižarama i traže kako da, ne znam, nađu perfektnog muškarca u 50 koraka, kako da se one postave i ostale neke tipa popularne psihologije, literature, što je apsolutno po meni nonsens. Čemu smo još sklone? Žene su sklone svemu i svačemu. Nažalost, žene su mnogo gore u svim psihološkim ili psihijatrijskim oboljenjima nego muškarci. Ja mogu da govorim iz moje psihoterapijske prakse sa zavisnicima. Znači, žene su mnogo gore zavisnici nego muškarci, jer žene duže kriju. Znači, žena alkoholičar će da duže krije da je alkoholičar, jer ipak postoji ta stigma nad ženama. Žena ne treba da bude to, da žena ne treba da bude kockata, žena ne treba da bude narkoman. Nije društveno prihvatljivo. Da, nije društveno prihvatljivo, dok je za muškarca negde to alkohol je u principu u našoj kulturi vrlo prisutan i od pamtiveka, ja mislim da je u jutarnju kaficu u rakice išla neizbežno. Tako da muškarci negde pre se obraćaju za pomoć i s tim u vezi rezultati su brže vidljivi nego žene. Žene već upadnu duboko u depresiju, duboko u problem i sa njima je mnogo teže raditi nego sa muškarcima. Koja generacija ti se obraća? Je li ova koja čita knjige? Obraćaju se svakojaki. Iznenađujuće je da to što u posljednje vreme sve veći broj mladih ljudi se obraćaju za pomoć. Šta to znači? Koja je donja granica? Donja granica. Trenutno radim sa momkom koji ima 21 godinu i koji je već veliki zavisnik od kocke. Znači, upao je duboku patologiju sa kockom. Dok, na primjer, recimo, jedna zanimljivost da je pre 3 ili 4 nedelje bio na prvim konsultacijama osoba koja ima 53-54 godine, a tek 8 mjeseci kocka. Biće prilike da još pričamo. Hvala ti puno na gostovanju. Nema ničega.